British tak, bratě. Ne, už nemirávaj ga, Janka. Bukvalno, brate, sve analističu, ja sam jako uz zemlja, brat. Jano, polak. SS bot, SS bot. Oni nisu uzeli zmaja, sad su ga uzeli. Ovaj mi clearovao celu džunglu, brate. A ja trolem, ja ću poginem, ali. Ne me viže. No, carijem ja ovo, lagano. Polak. A možem frizi. Bukvalno, pazi. Znaš šta me strada? Znaju gde sam, brate. Tebi je šumica, ti trebaš da uzmeš onaj crveni ward već. Ne mogu da ga to... Imaš za radiku? Evo ti ti treba. Liče da dođe uvijek. Meni jedan minion gulevo se zapali. A? Ulazim ja kroz lane, brate, ili znaju? Očistio ti. Mora ideš u njegovu bot stranu, očistio ti cijelu, nemaš raptore. Možda će ti triple dive u gore, Risiću. Ari krenula rotira instant. Ne, dala ward. Ima vision tu. Bravo. Bravo. Kako si car, bre, Dimbo? Pa minion mi ponio za šesti, brat. Iskina na raptore. Mater da mu jebem u pičku. Ja sam mu pokupio raptore. Sviđa, Janko. Bravo. Mrtav si. Ništa. Brate, brate! Gde si pošao, jebem ti, majku? Ajde, help Narić, ime, daj velik. Ajde, neko nekomu samo pomogne. Bravo. It's good, ne, baby je dala. Šta pao? Reseta, možeš defaš mid? Ti defam ja. Ja sam lagan bot, ja sam lagan bot. Okej. No, da. Ovo šabo je meni, ja sam lagan. Ari, dobro igra, da znati. Ti mi je dobijaš. Pazi, ja nemam TP da rotiram. Ova mi inferno šabo je. Krv se ga tu duzim skirmići. A oni za 30 sekundi te. Četiri bot, četiri bot, četiri bot. Imam ja ulti, mogu zatvorim pod kulu. Slušajmo ovo, Risiću. Nemam range, nemam range. Brate, prenula Jari. Jedan, samo jedan umre, samo jedan. Pušuj, šaptop, šaptop. A šta je, brate? Brate, ima TP, ima TP. Pušuj Janko mid, pušuj mid, brzo. Pušam, brate. Pokušavam, ali Ari nije rotirala u ošem. Jel bacio ulti, jel bacio našta? Nije. Zamisli koliko su cringe, brate. No znaja, a? Brati, ja, čijemo 600, ba. Čijemo 600, oni su nam dali 600, ba. Stižem, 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 stižem. Stižem ja. Imam ulti, mogu rotiram tu preodari, ako će fajtama. Ne, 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 već je uzao, već je uzao, brate. Ja sam lagan. Listen kod Maja, on radi rede njegov. Be, ne, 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 begaj. Ne znam da možeš da pobegne. Mogu. Ma vadi kinte, bukvalno daj stop nizvešte. Aaaa. Jebi ga. Ovo je obvijezdo. Imaš TP, nebitno. Ne, ja sam mu pomogao.
Oni samo travaju ovo. Meni neće digne lol, brat. Listen okay. Igra Litality, brat, on će one shot te. Nije, to mu bio. To, ali to mu je, brate, laše, ja ću ubacim me ako se stanu i on je one shotovan, brat. Ne znam kako mu dobro. Če da pravimo nešto na bot, brat. Ne znam. E, radi zmaja, a kurac. Ne možemo. Imam ja TP, gnar nema. A, vi gnar. A gdje je gnar ne? Pazi, ja mogu baci multi da otvorim bot. Zatvorio sam ih tu, pa treba sam da ih pobijemo. Ne može ih pobijemo, ja mislim. A ovo je in, ma nismo trebali ovo da se bijemo uopšte. Ne. I pa ja sam ih zatvorio s ulti. Da, ali brate, nismo mogli. Nemamo damage, nemamo damage. Nemamo damage, ja, brate, ja čekam taj TP, ja nisam ga dočekao. Ej, Lika. Evo, igramo polufinala, ja znam te profil games. Ubijaj, treba mi je dane. Stižem. Šta ti ti... Ari mislim. Evo. Ne mogu carry ima. Šta? Ne. Ari vratila mid. Pazite na bot da vas ne divuju ili nešto. Otpušuju. Evo idem back pod me i dolazi. Imam 11. Mog ti pijem na bot ako hoćete. Znaš, mog ti pijem na debard. Da, ti pijaj bukvalno. Idem ja. Ajde. Ano, thank you. Brate, možeš troniš, molim te, brate. Ubi me. Ajde, reću, ovog. Stižem. A, ovo ga nije stanovalo te bra, kako ga nije stanovalo nije mi ja. Ja sam mrtav. Pusti meni shutdown. Jako, što ga uzimam? Nisam teo ga uzem, Ristiću, majke mi brate, pa što bi si bio ti uzem brate shutdown. Imao Heralda, možda? Doti padne, uzemo mid brate i uzemo Heralda. Idemo šest ovak kurva in, taj Herald sam. Uzeo ga. Yeah. Ok, aj sad, znaš kako, daj mi sub gold bukvalno, ovo ne dobijemo druga čest. Uzimaj. TP, Ari. Sve na mene je klipi, tamo. Bačke. Mislio sam da mogu da climbzom i da skočim, ali ne. Zgridao sam za tu kulicu kao degenerik. Pazi. Ahri bot. Nemam šta da radim. Idi odmah u tank build, znaš? Tipa neki CDR sam da možda bacaš ulti. Pravamo pikujem onako. Pusti me. Brate, neću smite da nas tekujem, brate, Ristiću. Ajde na njih, imaš ulti. Ari, shut down. Lisin. Ari, šabu je bot. Ima ti, dođeš, bata, ne, ništa ne znači farm za pomoć, da ga uzimaš. Ne znam. Dajmo. Da. Čekamo da se bio fight,
Ja sam bio, ja idem bat, zato mislim da će da nešto... On nema ward. Ali si nije ništa. Da na mid TP, ne znam ko. A on beži to, da. Pa onda kradem. Sve na utu. 3 mid. Ja sam mrtav. A brate, što to je ovo? Ja nisam, ja sam lagao na slepu vred. Aj daj mu ognara, alo. A on je zimno i Drake. Bravo. Herald bot. Mora da zostavimo ovo. Znači im bot, ali ima i... Imbo, brate! Imbo! I vižu na mene. Ma daj sam uzim Herald. Uzao sam Herald. Uzimi ti, ja sam ovaj game... Tipo, baš sam već sigurno. Hvali mi malo za detke, ako spustim. Pazite malo kaj još priče vidim. Pa sam umra, a? Meni je lol downovan, brate. Poziraj, ne? Umra, nisam, nemoj. Da gledam iteme, brate. Ne, tam, pal. Je bio, brate, šta radim? Sad ti zapiši, Janko, build. Brate, najgupe sad da ne možeš da se dao pabe štenta, brate. Ne ti, bre! Ja to radim, ja gledam sve vrijeme build, brate. Neću, brate. Ti si upravo... Da ću dobio ovo. Tebi cel komp... Da li dobijemo finale? Pa nemam pojma, brate. Da blem, deli će vidi. Oni ispali. Da. Otvori da se sign outuješ. Ctrl out del. Hop. Idi ke... Eto da. Ti ko napisao sam. Paš nisi pogledao prvi nego što se vidi. Brate, uđi u lov, stavi prvo da ti bude borderless, brate. Nemoj ti bude full screen. Borderless. Mogu da pričam na Discord i igram, a? Brate, ja mislim da ti imaš play, gore reconnect, gore reconnect. Samo ja da uzimam gold, kao ovo ne dobijamo drugače. Daj mi sve, staj mi sve, bukvalno celu džunglu. Brate, ali treba mi smite. Dva kampa. A uzmi dva kampa, okej, okay, ali kao... Gubimo game za 5 minuta. Border vas. Da. Oni uzmu Barona i GG, brod. Aja, može. Brate, a što smo se posrali toliko? Bio nas 4 kila, brate. Ja. Ovo je polako, brate. 4 kila, 1 fight, brate. Da. Ovo je, brate, kako se zove? Mani, blojala mi kula ovde, jebote. A ja, ma, klinujem ja, čistim ja midi, gde magije. No, Seno. Gnar bot. Aj, gledaj, shutdown mora uzim od ove. Ona je baš mobile, bro. Ne znam kako. Jedino da ja upecam se nekako. Ristiću, Vivi će da ti krešuje bot, ja mislim. Da, hoće. Vivi će da krešuje bot ako ćeš da ga uzmeš ili ćeš top. Top. Ne, bijemo se, možda vam vrlo. Do TP-am na Barona, a?
ako bude bilo potrebno. Op, ovdje neko. E, možeš ih pikujem ovdje, znaš? Ja idemo... bi pikuo isto. E, može. Bravo. Ubi me li sin, brat. Uza shutdown. Nisam, nemamo damage. I ona nije umrao. Jovani, preživeli svi van HP, brat. Baš. Jedan TP za ovog ono. Janko, TP-o je. Kako ih nismo ubili, brat? Ford ovdje, imaš Ford ovdje. Ma, brate, što da TP-am, brate, Risiću? Šta da provam da skillujem? Brate, da ih damage-oš koliko toliko, ono. Vam baš im ne damo sve. Aj, stavite mi neki ward da TP-am i ja, nemam gdje. Imaš ti, ovaj gine. Ništa, dajem. Ideš. Pusti, jebi ga. Ovo je bilo ok, brate, mi nemamo damage, brate. Dođi Dimbo Raptor uzmi da ti ne dižem ova. Dođi bre, pa ne udaraj ga. Brate. Pre šta mi radiš? No, ja sam se usarao, brate. Pušuju mi. Paši side lane. Niko nije top side više. Li ovdje. 200 golda mi treba za Leandris, brate. Ahri pušuje bot. Idem bot. Nema više tim, brate. Kari bot. Možeš provoj nju. Kari ide mid. Nema više baron bot. Ajde top. Svi ti krenuli, Risić. Kako će li ću tamo da... Oni takdeju, brad. Malkaj baci ulti. Bravo. Limit. Aj back. Moro back vet. Bravo. Jedan TP. Moraj se na healem, brati, ne mog def. Idi. Contestuj, alo. Insta. Brate, čije ti je na zmaja, brate? Brate, mogu sam da krenem, brate. Onda smo izgubili game. Brate... Ajde da se pobijemo odme, instant. Brate, što clearujemo wardove, brate? Pa nemo, bre, nismo videli, brate. Tepe mid. E, bre, duvaj, bre, kurac. Ja se ne mogu duvati. Sada mu rajim, brate. Idemo next. Pala, brate. Slabije on. Če prodajemo ovo? Da, brate. Ne, nikad za FF. Pusti mi wave. Pustim wave. Nemaju mountaina. Pali malo za 16. Ari, pipo me. Ti nisi Janko. Brate. Brate, Janko, pa ne možeš te dashu iza noga. Ima 700 golda shutdown, nijem je Jailik. Meni fali cijel item, da mogu. Okej. Pusti to. Ali smo tier 2 mnoho lako, brad. Pustite im to, alo. Alo, upajem malo za častnosti. To se ne zajebaju, brad. Ja imam li Andres, ja sad krećem da skidam.
Mora ultati tipa Senuel, ali mislim, moj dim bi nultije i usta, zato što imaju 5 dasha. Sena ima Edge of Night. Dišao Mumo da bili bi ovaj game. Piko. Stavit ću pink ovde možda. Probio Mare, bro. Ja, mrtav, da. Oni će samo da skaču na Ristića, tome se radi. Pa to je pojem da cijela tima. Kako mu njihov vint, brat? Možda iđi im to inako. Ma neće bude njihov vint. Misliš? Oni čekaju balno. Da, oni se igraju objektive, brate, oni ne... Ajdi za neki pik i to je to. Dođe, alo, alo, alo. I što znači, mora ukradem Eldera. Bejte, bejte, oni imaju vision ovde. Pa mislim sad kao i ono. Bot pušuje. Brate, Dimban je kulta senu bukvalno, ono, nema... Je ultam, ali ja ne mogu dođem do nje, ja umrem, brate. Ne može Ezreal bot. Baron. Ari, ovdje pitu koja vrata, čekaj. Oni će još šavuju mid, šavuju bot, šavuju top i rade Barona. Pa neće baš ti polako da šavuju. Ja mogu ultim da provam da zatvarim nekog, toliko možda izbursu mi nekog obisno. Ja mogu izdan kulu. A, ovo, top. Daj, to će nam... Pazi, listin, Janko. Tu je negdje, brate. Iza zida nekog bliji. Nemej, Ari, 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 leđa, flank. Ne? Ne mogu, brate, ništa da unajem, brate, mnogo bio. Ja sam pobegao, brate. Moći mi cancel. Mnogo bio, brate. A već sam krenuo, vrati, kad si mi rekao, ja sam već kupio ovo. A sad, kurac. Ne mogu zvom bot, mogu sam mid. Moram uzem shutdown. Idu na barona, bukvalno. Daj kontestu na tijelu smizu, gledaj gansa. Aj. Nijemo ultove, vrati. Ovom da ukradem. Ne, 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 idi na fight. Finish, a? Koga da pokusim? Jedan fight neki loop nam s tim. Ne, ja multi, gdje su? Ali... Ne, ovo. Na, to je Ari, ali ultovala. Ne, ali pa će. Ne, baš. Sve to. GG. Dobit, dobit. Ne, ne, botlane, botlane je... ja sam izim tvoj botlane. Ovo je čist botlane top. Ti čarmovala, vrati. Odmah next, odmah next, brad. Ne, ne, ovo je čist botlane top, ali nije ništa drugo sem botlane top. Pribili vas. Jesu, brad. Odmah next, brad, ide. A što najgore, ovaj game smo dobijali, brad, u početku. Ne, ovaj game je mid bio in, bukvalno. Ne može jedan koji igra celiju. Šta god da sam pikovo, brate, gledaš bilo mi glavu starije, brad.